Marina Marković iz Smedereva, 26 godina ima. Imaš mene, nisi sam. Nataša Stajić, prva pesma. Marinin brat je pored mene. Zdravo, dobrodošao. Dobro večer. Šta smo radili prošle godine? Pa stigli smo do drugog kruga. Ko je mentor bio? Nisu je pozvali za treći krug. Produkcija. Produkcija? Tako je. Sad pokušao da ostvari svoju drugu šansu, a? Tako je. Dobro, ajde vidimo da li je malo napredovalo među vremenu. Kad ti tuga navrati, kada počneš padati, nemoj mi se predati, kad od tebe odu svi, možda ću ti trebati. Nemoj mi se predati, kad od tebe odu svi, možda ću ti trebati. Jesi ona devojka bavi pevanjem? Ne znam da li ću ikada više s tobom biti ja, da li će biti kao pre, šta nam nose godine, ali jedno dobro znam, imaš mene, nisi sam. Ne znam da li ću ikada više s tobom biti ja, da li će biti mene, nisi sam. Da je to prva pesma koja je propratila Marija Šerifović na playback preko Jelenog mobilnog telefona, sad da li za Instagram ili koju mrežu, nemam pojma. Da vidimo što Marina peva dalje. Ilda Šaulić, obećao si. Vratan obećala sebi da će se potruditi ove godine da bude bolja i da dobije mentora nekog od ove šestorke ili našu gošću Gosu Lazarević. Za sada nema panika, nema da. Kako da te pustim zaboravu, kad još traje ludilo u nama? Kako sebi ja da priznam, da prosčinat moram sama? Kako sebi ja da priznam, da kroz život moram sama? Obećao si, obećao ti si, obećao si, obećao si, obećao ti si, da me voliš, da me ljubiš, obećao ti si. Vidiš, oni su se sada raspištoljili, mnogo im smeta onaj zid. I onda kad samo čuju nešto što im se ne sviđa, oni panik. Međutim, onda se malo promeni raspoloženje. Obećao si, obećao si, obećao ti si, da me voliš, da me ljubiš, obećao ti. Početku druge pesme, ali smo te pustili da otpevaš do samog kraja. Marina Marković iz Smedereva. Koliko imaš godina? 27, uskoro. 27, uskoro. Znači još nemaš 27. Pa što nisi rekla 26? Da. Pa uskoro, veoma uskoro. Da. Čekaj, Marina, kod koga si bila prošle godine? Kod vas. Da, dobro. Kod nas? Ja se ne sećam, devojke. Da. Dobro. Šta si? Ne sećam se ja, devojke. Ne sećaš se, devojke? Ne. Marija, se ti sećaš? Imam
Ne sećam se, devojke. Pa eto, ni ja se ne sećam. Pa ne sećam se ni Snežana. Do kog si kruga došla, Marija? Ni Snežana je se ne sećam. Do drugog kruga. Ja se sećam. Što bi rekla ona Dada, nikad dođi mi do treće. Mi se sećamo naših kandidata, jer smo baš sa njima mnogo radili. Da. A i nije ih bilo baš mnogo. Snežo. Samo oni koje ste vi... Nemoj, Snežo, pričat, Boga ti. Zašto? Nemoj paliti. Zašto? Ono došla jedno do drugog, sad neće ni do drugog. Kako? Pa dobro, one... Mi smo imali, ako vas memorija izdala, vidim da jeste, mi smo imali samo one koje ste vi odbacili. Tako je. Da. I oni su dolazili od drugog do petog krugla kako ko. A moj Hamza? E, pa eto, to govori o tebi, eto, šta će. Koji Hamza? Skolović. Skolović. Neki Hamza. I njega ste upropastili. Mi nismo, mi smo Boga mi navijali. Produkcija je navijala za njega. Dobro je bio Hamza, šta hoće? On je bio bolestan, mimo je ono puno... Od početka do kraja, da. Marina Marković, evo, iz Smedreva. Ajde da vidimo ko će. Možda da se intonacija malo naštimuje Popoviću. Goca, šta kažeš ti? Pa... Slatka devojčica, lepuškasta, sve ona ima izgrađen stil koji je takav kakav jeste. Mala žena, Dobro, Goco. Mala i slatka žena, pa devojka to. Jeste, ali ima već izgrađen stil koji, kako bih rekla, nije u trendu, takav je, tu si, gde si, radi, bavi se tim. Ja ne bih, recimo, ne bih te uzela, ali si ti mnogo slatka. Ajde, Goco. I to je to. Ajde, Goco. Ajde, Goco. Ja jesam luda, ali nisam uvek luda. Pa kucvi Turci tu i mali mujo. Ajde, kad si uzela Neka, ovo, evo uzmite i je vi. Kad ne ste... možemo. Mi više nemamo prava. Žiri ne može. Mislim, ovde sve nekad i može. Reći ću te Zaharu, majke mi mile. Dragane, a što i ti ne uzmeš, Dragane? Pa ne mogu, vidi, oduzeo sam sebi pravo glasa. Eto. Pa ej... A ti nemaš sisicu. Nemojte mučiti ženu. Već imamo dovoljno kandidata da ti kažem. Ti si najstariji ovde u grupi, pa mogo bi ti malo da ovaj... Budeš bolji. Nemoj. Da šta Goco, ako ćemo sada da krenemo. Mrka kapa. Da. Ajmo ljudi. Dobro, Goco, šta si kazala? Ne. Kazala sam... Aj, budi čovek, Goco, budi čovek. Budi čovek, budi mala žena od slađa, od meda. Kad vi budete jednom za promenu, vi, kad ne budete te panik tastere stalno uključivali, onda ću ja da grešam. Ispravno. Jednom kad budete. Kad budete to jednom. Konačni odgovor? Ne. Ne. Ajmo dalje. Marina, to je to. Svakako hvala svima. Ćao, hvala ti, sreću. Hvala tebi. Ponesi mikrofon, oplaveo naš studio, to je znak negativan, to je znak da nade nema više za ovog kandidata, ali ima za sve ostale, to zavisi samo od njih, od kvaliteta onoga što pokažu i bilo bi dobro da promenimo malo kurs ove emisije, da odemo sad malo u crveno.